Gledate Telemaster, prelazimo na temu dana. Prošle nedelje vlada Republike Srbije na predlog Ministarstva za brigu u selu usvojila tri programa koji će se 2022. godine realizovati. I na tu temu večeras u Telemasteru razgovaramo sa prvim čovekom tog ministarstva, Milanom Krkobabićem. Dobroveče, dobrodošli u Telemaster. Dobroveče. Hajdite na samom početku, koja su to tri programa koje će se tokom 2022. godine realizovati? Pa mi smo prošle godine pričali temeljno ovde, baš ovde kod vas, o tim temama i sad nastavljamo. Evo, ukratko, nastavljamo sa dodelom praznih kuća, obezbeđujemo prevoz za građane sela Srbije, znači ponovo mogu da konkurišu za minibuseve i nastavljamo sa onim miholjskim susretima sela. Znači, ta tri programa koja su prošle godine izazvala izuzetno veliko interesovanje, potrudili smo se, evo, odmah, evo koliko je to, 25 dana, jel? Tako je. Od januara, vlada Srbije ih je usvojila, mi pripremamo sad tu tehničku stvar, dokumentaciju administrativnu, da idemo na raspisivanje javnog poziva i evo, ovo je nešto što je vruće za građane Srbije, pogotovo za ljude u selima Srbije. Pa hajdete onda da im otkrijemo kada će biti raspisan konkurs i hajdete odmah da pomenemo i uslove koji će biti. Jesu to isti uslovi kao i prošle godine? Gotovo da je sve to identično. Evo jedno moje upozorenje, pogotovo kod kuće, ogromno interesovanje. Ogromno interesovanje, zvone telefone, ljudi se javljaju sa svih strana. Znači, lepo, pogledaju sajt, Ministarstvo za brigu o selu tu detaljno piše, u opštinama takođe detaljno piše. Oni su već i upoznati, puno njih je već i upoznato, ali ukratko... Da postoji oni koji nisu možda mogli prošle godine, pa će sad ove da konkurišu. Hajde da vidimo, evo, čovek treba da bude mlađi od 45 godina, to su dobre godine. Razmišljali smo da li da to podižemo ili spuštamo, ali ostali smo kod toga. Ne sme da bude vlasnik nepokretnosti stana, kuće, da ima na svoje ime. Znači, to su neki osnovni preduslovi i njegova želja, volja da živi na selu. Šta je potrebno? Ukratko, da pronađe kuću vlasnika koji je spreman da je proda. Opštinska uprava će izvršiti procenu. Mi dajemo i dalje do 1.200.000. Znači, ne vredi preko toga. Do 1.200.000. Kuća mora da ispuni neke osnovne uslove. Znači, da je uslovna za život. Da ima struju, da ima vodu, da ima rešeno pitanje septičke jame ili kanalizacije, pristupnog puta. Znači, to su oni okvirni, grubi uslovi. Ima oni koje ćemo i mi službeno da pribavljamo dokumentaciju. Ali znači, sad je osnovno da na terenu gde želi, gde je rešio, pronađe kuću, pronađe vlasnika koji je spreman da proda, odlazi u opštinsku upravu. Moram da pohvalim opštinske uprave bez njih. Jesu li efikasne, ovaj posao, gospodine Krkobaviću? Jesu, zaista su se pokazali krajnje spremni da ovo rade. Ovo nije prazna priča. Bez njih ovaj posao bismo mi teško radili. Ovo je zajednički posao. Vlade Srbije, lokalni samouprava. E, a kažite mi, sada nekako možemo da govorimo i iskustveno za razliku od prošle godine, kada je to bio i nov projekat i mnogi nisu odmah na početku znali tačno o čemu se... A imamo i lep uzorak. To je 600, evo, 651 kuća je dodeljena. To govorimo o prošloj godini. Tako je prošloj. Znači imamo neka iskustva koja su veoma bitna. Jeste. Sada, ko su ti, pominjimo non stop te mlade ljude, jesu li to bračni parovi, mladi poljoprivrednici, imali samohranih roditelja, na primjer, koji su zainteresovani za odlazak na selo? Od svega pomalo. Ima i mladih poljoprivrednika, oni prednjače. Čak imamo mlade poljoprivrednice, što je za mene u Srbiji bilo veoma čudno. Znači, devojke koje su spremne da napuste roditeljski dom i da u okruženju nastave da se bave poljoprivredom. Imamo različite profile ljudi. Nešto što je zajedničko, to je starostna dob od 30 godina. Znači, izuzetno faktički mladi. U punoj snazi su tada ljudi. U punoj snazi. Ima tu jedna stvar, izgleda da su i oni hrabriji. Da kako ljudi postaju stariji, izgleda postaju pametniji ovako verbalno, ali hrabrost im izgleda manjka. Tako da je čak i ovo izuzetno dobro što je taj prosek godina oko 30. Da, i čini se da sada sve ono što se dešavalo prethodnih decenija, to je nekako bilo da svi iz sela dođu u grad, sada se upravo obrnuta situacija stvara. To je neki trend koji smo preuzeli, pa čak i iz sveta. Pa ima tih pokazatelja u Francuskoj, ima u drugim državama, ali izgleda 21. vek je vek poseban iznenađenja, vidite, ljudi žele da se vrate u selo.
Ne, nije to fraza, zaista žele. Vidite koliko pažnja se posvećuje životnoj sredini, zaštiti okoline, prirodi. Ali postoji i jedna zajednički imenitelj. To je težnja tih mladih ljudi da se osamostale. To je osnovno. Želja da budu svoji na svome i da krenu u nešto. Čak ne moramo mi unapred da im obezbeđujemo čime će se baviti. Gotovo svi oni, a pazite, to je 651 porodica, unapred su već znali čime će se baviti. Imamo, recimo, dosta prosvetnih radnika. Imamo nekoliko profesora filozofije, gospođa koje su se opredelile. A upravo i takvih zanimanja manjka u seoskim područjima, ako se ne varam. Naravno, jer oni su nastavnici u školama osnovnim, nemaju svoje kuće, nemaju svoje stanove. Znači, ovo je sjajno rešenje za njih. Ovo je prvi deo programa. Drugi deo takođe jeste program dodele bespovratnih sredstava za kupovinu minibuseva. Dakle, ovde sada pričamo i o načinu saobraćaja i infrastrukturi uopšte. Hoće li i ove godine se na tome intenzivno raditi uporedo sa kućama? Pričamo o toj mobilnosti. Da omogućimo ljudima da odu od jednog sela do drugog i da odu u opštinsko mesto. Znači, svrha je lečenje, đaci da idu u školu, ti koji se bave nekom privrednom aktivnošću da završe neki posao, da odu do banke. Znači, jednostavno je neophodna ta mobilnost ljudi. I uspeli smo prošle godine 18 lokalnih samouprava da pokrijemo minibusevima. Ove godine sad, evo, krećemo, ali tu pripremamo jedan ozbiljan program sa saobraćajnim fakultetom. To će zahtevati određeno vreme. Ja sam spreman i idemo i u javnu raspravu s time, da čujemo ljude na terenu, šta oni misle. Eksperti sa saobraćajnog fakulteta, instituta će dati svoje rešenje. Ima dosta posla, čini se. Molim? Ima tu dosta posla. Kako ne? Ali bih voleo da čujem iskustva ljudi. I ovo sad, sve što radimo, baziralo se na zahtevima ljudi sa terena. Znači, osnovno će ljudi reći, da, treba nam put, podrazumeva se. Ali kad ima taj put, mora i nečem da se preveze. I to je taj program dodane minibuseva. I treći segment tog programa, takođe daleko od toga da je najmanje važan, jeste i kultura, Miholjski susret i leta, što sada faktički počinje da biva i tradicija. Pa vi rekao ste tradicija i čuli ste i ranije o onim prilozima lokalne samouprave, ljudi iz sela traže da to postane nešto što je tradicionalno. To će tek postati tradicionalno, ne može se reći da je tradicija, jer je prošle godine startovalo. Zašto? Zato što smo takva vrstu okupljenja smo imali ranije i ljudi su prosto se uželeli toga. I učinila je korona svoje. Zapravo ljudi žele da se vide, da se druže, da se sreću i tu nije ništa čudno. Znači, Miholjski susret je, evo, odmah pripremamo i konkurs će ići. Kada pričamo o selu, ono što je posebno važno i značajno jesu zadruge. Prosto se došlo do nekog zaključka u praktičnom smislu da se ne može sam i prosto se sve više i više tih domaćinstava udružuju. U 2021. 57 zadruga iz svih delova Srbije dobilo novac za unapređenje svog poslovanja. Da li ste vi zadovoljni tim rezultatom i koji su vam dalji planovi kada govorimo konkretno o zadrugama? Pazite, u ovoj celokupnoj aktivnosti od nekoliko godina najbitniji segment je razvoj zadrugarstva. Mi imamo 570.000 domaćinstava u Srbiji. Posed, da bi ljudi znali, je mali. Dole na jugu nešto oko 3 hektara, u Vojvodini 12, u centralnoj Srbiji 6-7. Posed je mali i još usitnjen. Ako želimo da te domaćine, ovo je sada ključno pitanje za državu Srbiju, zadržimo na tim imanjima, a moramo da ih zadržimo jer imaju preko 63-4 godine. Kuda će? Šta mislite, otići će u inostranstvo? Nemaju kut. Znači, to je njihov osnovni izvor egzistencije. Ako želimo da ih zadržimo, da im omogućimo kvalitetan život, onda to znači da se udruže. Samo udruženi, zbog tih malih, usitnjenih poseda, oni mogu da postanu pravi robni proizvođači. To nije nešto, samo da dovršim, ono što smo mi izmislili, to je imanentno zapadnoj Evropi, Francuskoj, Italiji, Španiji, sa zadrugama mi konačno definišemo pravog robnog proizvođača. Ti naši domaćini imaju imperativ da se udruže. Hteli ili ne hteli, morat će biti naterani na to. Znači, priča o zadrugarstvu je ključna u nekoliko prethodnih godina. I ono što je bitno, uspeli smo da vratimo poverenje. Formirano je hiljadu zadruga. Dakle, oni imaju, to je ovo što ću pitati, imaju li oni svest o potrebi zadrugarstva? Pazite ovo, hiljadu zadruga. Evo sad, ovaj razgovor slušaju ljudi u nekom od hiljadu sela.
i kažu u jednoj ozbiljnoj emisiji koja se zove Telemaster, neki ministar, znamo ga ovako ili onako, Krkobabić, je definisao nekakve zadruge i mi krećemo da se udružujemo. Pazite, 1000 zadruga je napravljeno. Najmanje je po 5 domaćina moralo da se udruže. Pazite, to je pravno lice. Tu je dokumentacija, tu je ugovor o osnivanju, tu je statut, tu je sve. Znači, postoji snažna svest o tome. I to je, ja bih rekao, najveći uspeh nacionalnog tima za preporod sela Srbije, mislim Akademijskog odbora za selo i nas koji radimo ovaj posao. Da, i vi ste pokrenuli tu ideju zadruga i prosto vas hoću pitati iz vašeg iskustva, da li vi okrivljujete upravo nedostatak postojanja zadruge za propast sela u prethodnih pa nekoliko decenija? A između ostalog... Jer su većinom mladi dolazili iz sela u grad. Između ostalog je i to. Zadruga je kao organizacioni oblik. Polazimo od zemljišta. Sad smo rekli, to je naš resurs. Jedinstven, neponovljiv, kao Hrvatsko more. Ljudi, to moramo da shvatimo. Pošto je posjed mali usitljen, zadruga mora da funkcioniše. Uz to, evo dve stvari koje ću sad koristim priliku da kažem, što je ključno za narednu godinu. Mi idemo u susret novoj vladi, idemo u susret novim izborima. Ovi građani moraju da čuju s čime mi to izlazimo. Nije poenta ko će s kim ići i ko je protiv koga, nego šta se konkretno nudi. Pa evo, ideja je da 200.000 hektara državne zemlje koja nije data u zakup podelimo mladim poljoprivrednicima do 50 hektara u zavisnosti od raspoloživog zemljišta i interesovanja. Isto tako zadrugama. To je jedna od ideja. Pošto je posjed mali. Druga ideja je da se utvrdi takozvani garantni fond. Ključni problem danas za domaćina seljaka je cena. Ubija ga ta cena neizvesnost. Naša ideja je da taj garantni fond definiše cenu za iduću godinu. I ako je njegova proizvođačka cena i ta cena iduće godine koja bude ispod one koju je očekivao, država mu iz tog garantnog fonda vrši nadoknadu. To je sigurnost, to su neke stvari. Jeste, i govorimo sada o mladim ljudima do 45 godina i dakle sve je usmereno ka povratku mladih iz grada u selo. Međutim, ono što je jako važno jeste činjenica da na tim selima žive i ljudi koji su stariji od 65 godina i pored konkretnih programa koje realizujete u selima o kojima smo sada pričali, uviđali se upravo da postoji potreba da se pomogne starijim stanovništvima u selima i to onima preko 65 godina, pa naročito i ženama. Kreator ste ideje o uvođenju socijalno garantovane penzije u Srbiji. Je li to izazvalo, pretpostavljam, jako veliko interesovanje od ljudi koji žive na selu? Kakav je sluh Beograda na tu temu? Sluh administracije je uvek isti. Administracija malo čuje i malo ne čuje, dok ne bude saterana da mora da vidi. Ali ako vodimo odgovornu politiku, ako vodimo odgovornu socijalnu politiku, ako se zalažemo za socijalnu državu, onda moramo da imamo spoznaju da postoje ljudi koji se nalaze u zoni siromaštva. Upravo ovi ljudi o kojima ste vi sada rekli. To su ljudi stariji od 65 godina, kad govorim ljudi, pre svega mislim na žene. One su najbrojnije, koji iz nekog razloga nemaju onih minimalnih 15 godina staža koji je nužan za penziju i nikad ga neće imati. Jednostavno nisu radili. Znači, nemaju uslov da postanu penzioneri, nemaju socijalnu pomoć, nemaju nikakva druga primanja. A nije mali broj takvih ljudi koji žive na selu, koji su u tom položaju? Pazite, kažu, ja se ograđujem od toga da ih ima preko 200.000. Tačan broj ćemo znati kad definišemo jedinstveni registar koji se zove socijalna karta. Da ćemo tad znati to. Ali, dobro, i koji su onda dalji koraci? Vi ćete da napravite tu kartu, a onda posle... Ministarstvo za rad radi tu socijalnu kartu, ali ovo je nešto što treba da predstavlja osnov za donošenje političkog konsenzusa. Da li smo spremni da ti ljudi dobiju socijalnu garantovanu penziju u iznosu ne manjem od 100 evra? To je ideja ministra za brigu o selu, jer brine pogotovo za te starije žene na selu, ali i mene kao predsednika PUPS-a koji se zalaže za socijalno odgovornu državu. Naravno, za to mi moramo imati saglasnost većinskog koalicionog partnera. I to sve mora biti potvrđeno u Skupštini Srbije, naravno. Dobro, dakle imamo materijala nekog da možemo da se nadamo da će to biti u toku ove godine. Ne da se nadamo, to je nešto što treba očekivati. Celokupna politika, ako sada pratimo ovo, ako pratimo investicioni plan predsednika Vučića Srbija 21-25, sredstva koje se izdvajaju za lokalne puteve, za vodovod, za kanalizaciju, za preradne centre, ovo sve što mi radimo, jasno govori da pravimo zaokret, da se definitivno okrećemo k
ka tim zaboravljenim ljudima u selima Srbije. Jedan od odgovora zašto su i odlazili. Pa bili su zaboravljeni. Prepoznali smo ih i kreiramo novu politiku. 22. je prelomna godina i potpuno jedan novi pristup prema tim ljudima. I sad ako nas gledaju, oni to moraju da očekuju realno. Pazite, 5000 km lokalnih puteva je definisano. U 80 lokalnih samuprava će biti urađene kanalizacione mreže, 110 preradnih centara, da ne nabrajam. Znači, to su ozbiljne mere. To više nisu prazne priče. Znači, ogromna izdvajanja i rešenost da tim ljudima pomognemo. Dobro, suština je da se krenulo sa rešavanjem tog zaista velikog problema koji je bio u Srbiji. Hvala vam najlepše na ovom gostovanju i tokom ove godine. Dakle, sarađujemo dalje i gledamo dok se stigla sa projektom. Hvala vama i svaki od ovih susreta koristimo da naši ljudi, pogotovo ljudi na selu, žene i muškarci, znaju šta mogu da očekuju. Odnosno, ja ću se truditi da dajem odgovore na pitanja koja inače oni postavljaju. Ja sam optimista u svemu tome. Hvala vam najlepše još jednom na gostovanju. Gost Telemastera bio je ministar za brigu o selu Milan Krkobabić. Nastavljamo i ostalim vestima.